Došli smo ovdje, znači, udruženje majke hendikepirane djece kako bismo organizovali projekat pod nazivom Mala olimpijada, znači za djecu sa posebnim potrebama. Napravili smo par igrica, jako zanimljivih, znači njih. Naš cilj je da nema pobjednika, već da se samo svi jako dobro zabave, opuste i da se družimo, znači, sa tom djecom, da im pomognemo u našem svakom, znači, mogućem smislu.